Znam da zvuči neverovatno, ali stvarno je moguće imati mirisan domaći hleb na stolu, bez sati i sati čekanja da testo naraste. Ostanite sa mnom da vidite ovu magiju na delu i obavezno kliknite na ono dugmence za praćenje kanala ako već niste. Družimo se stalno sa brzim i proverenim receptima. Prvo u činiju sipam 10 grama suvog kvasca, 1 kašičicu šećera i 320 ml tople vode. Ovo samo malo promešam i ostavim nekih 5 minuta da kvasac proradi. Nakon toga unutra dodajem 3 kašike ulja, pa krećem postepeno da ubacujem brašno. Treba će nam oko 500 grama. Tu je i 1 kašičica soli. Dodajem i ostatak brašna i sve ovako varjačom mešam dok se lepo ne sjedini. Sada testo prebacujem na radnu površinu i mesim ga nekih 5 minuta. Treba da ostane mekano i blago lepljivo pod rukom. Standardna mera za pola kilograma brašna je obično oko 5 do 7 grama suvog kvasca. Pošto mi ovdje stavljamo punih 10 grama, ta koncentracija je prilično visoka i u kombinaciji sa toplom vodom kvasac se momentalno aktivira. Fora je u tome što ovaj hleb zapravo ne raste na stolu, nego raste direktno u rerni tokom onih prvih nekoliko minuta pečenja. Sada, uz pomoć malo brašna, lagano oblikujem veknu i prebacujem je u kalup koji sam obložila papirom za pečenje. U ovom momentu uključujem rernu na 200 stepeni da se dobro zagreje. Veknu samo prekrijem krpom i ostavim je da odmori nekih 15 minuta, znači bukvalno samo dok se rerna ne ugreje. Pre nego što ga stavim da se peče, hleb odozgo premazujem sa malo ulja za lepšu koricu. Smanjujem temperaturu i pečemo ga na 180 stepeni oko 35 minuta, mada vi to svakako prilagodite svojoj rerni. Čim ga izvadim iz rerne, ovaj pečen i još vreo hleb lagano premažem sa malo obične vode i pokrijem krpom. Ostavljam ga tako da malo odstoji i odmori dok se ne prohladi. I pogledajte, naš hleb je gotov. Stvarno brzo, lako i bez onog dosadnog čekanja da testo naraste po nekoliko sati. Spolja ima finu, tanku koricu, a unutra je neverovatno mekan, vazdušast i mirisan. Hvala vam puno što ste danas kuvali sa mnom i pogledali ovaj video. Ako vam se dopadaju ovi moji brzi recepti, obavezno se prijavite na kanal i vidimo se već u sljedećem videu. Prijatno!